que j'en ai ce soir dans mon bureau. Des rapports de cacos, de la cacasse qui passe mon cou. Je mange. Oh, ma vie, t'as pas de mari. La chasse de chasseur, c'est quoi ce mise en ordre? Ah, mais c'est quoi? Parle, lâche. Comment ça met sur Nissa, par Dieu? Oh, prošao je, si mi pričao, sinoć, šta si sve prošao? Pa da li ti je ovo teže od toga? Pa mi nije ti to opravdanje. Pogledaj samo u mene i kaži, brate, a žensko si. Možno sam da ih ne ispoštujem. Dobro, i treba. Evo da sam bio mislo, znaš, evo da mi niće bi još ono, ali ne, to su na prekrati. Ne. Ali, da, nekako mi, ali, to što ću da uđe, da znam ti 10. Čekaj, 10. Što to gledam uđe, nemoj da mi radi težo što nisam ti uđe. To je meni stalno blizu, u Banijskoj. Što će ti? To su buci. A buci su. Hoću. Imaš kafu? Kako? Bilo kako. Na svaku ja, kako hoćeš? 3 a.m. Okreni se. Okreni se. Nosom se diže. Da. Jel, buci su ovaj broj daći. Zato što dok ne izvuče kafu iz ne znam gde je sakrio kafu. Ko? Dugi. 3-1 imaš. A? 3-1 imaš. Mislim da je kupio 3-1. Dao sam ti 2-3 ovakše, ovo moramo da se vraćamo. Adaptirala se. Smo knap. Hvala. Ja dolazim tu kreći, tako ću bilo bilo. Eto, i ti si to meni sad sve rekao. Evo je sad, demantuješ sad. Ali ti si, druže, izgurao od... Ma, nemoj me jebati. Ma, Miljane, ne priznajem to. Ma, Breneža. Ma, ja mogu samo da se čudim ljudima ovde. Ne mogu što ti da zaboraviš ko si. Ne možeš da zaboraviš ko si, gde god da si. Ja te molim. Ja te molim. Ne, ovako ti ja sad kažem, da zapamtiš ovo. Da imaš napolju nekog ko to gleda i koga to i boli i proživljava. Djeca, tata, nemoj, molim. Molim. Tata, nekako je bilo što kaže, nama još gore. Molim te. Evo, sad sam počeo. Znači, ja ću da ti svaki dan uz oče naš, uz labudove, to ispričam. Svaki dan pričam sam se. Imaš on svako dan, gospod, daj mi da mira, prenosim sve što danas i dan ne dozvoli nikoga rasluži i ožalosti. A ja njih raslužim, kad se tako ponavim. I sebe? I sebe, ali za koga? Pa za koga? Ajde ja da ti kažem, pojela sebe, došla ovde da rešim... Razumeš, ti ovde ne rešavaš životne borbe. Ti si ovde došao da zaradiš i da pokažeš sebe. Sutra, daj Bože, snimiš film, daj Bože, knjiga, daj Bože, sve. Jel me razumeš? Ne možeš da nemaš tu samo kontrolu. Ne prihvatam to. Danas to je tijelo priča. Prvo je bilo... Ne, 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 ne
Voliš se s tim? Voliš se na ovom? Miljene, samo kažeš se. Čemu da nisam mogu da izdravo? Izviče mi ono to sam. No, ne mogu. Svašta mi se, ne A Miljane, mogaš da ti drugarica kaže jednu rečenicu? Ako želiš da u sadašnjosti budeš srećan... Ne razmišljaš o prošlosti. Ali ni o budućnosti. Budi i danas. Da, da, kapiram te ja to. Ali ne ono kao daj mi vidi. To je neko patrijarh. To je jako. Šta je vreme? To je sadašnjost, da. Sadašnjost, ali ona saprozi, a gdje je budućnost? Šta je, znaš kada je objašnjeno šta je? Znam, ja ga mnogo volim. Ja volim njegovo bezazlenost, bez mudrosti je glupost. I to je ono što je poenta cele priče. Ne znam, ja sam to ne ide, bravo, ja sam ove ljude sve prijedne. A ti s ko ja? Ja sam bre srdečna čoveče, ja. Ne mogu da budu tvoji. Tvoji su kod kuće. Neka živiš ti sa njima ovde, ovde niko nije tvoj. Razumem te. Ovo se zove Aleksandra, ovo se zove Milica. Meni je čerka Aleksandra, ima sve tako mlad. Nema. Gledajte, mi je izašla za drugu viziju. Isto nemam kude čuli. Gledala sam to sve. Vek i to sam gledala. I onda koliko? Jer ja nemam jedan pored. Erna, da ti kažem šta je pored ostalog što sam ja proživjela ovo sve. I velika meni borba ovde postoji, i neka. Ali ću se ja, mislim, ovde između ostalog i naučiti da sebe više ne dajem nikome ko to ne zaslužuje. Ja to kad bi mogao. E, ja ću da naučim to. Znaš da je ustanem u pet ujutru, ljudi me znaju me izviđenje. Zvoni na telefon, ja se uvijek javlja, ja nikad ne gasim zvonu. I kao druže, ovdje je taj i taj, ovdje možda ići do bolnice. Ti odmah. Ja odmah. Dobro, to je nešto drugo. Gledaj, sad ti imaš problem s Ivanom. Ja Ivana znam na pola. Ja da rešim, ne moj drug ovo ono. Onda me zove za sto stvari, ja donji. Hoćeš ti da kupiš auto, ja znam, vidio sam takav auto negdje. Ja zovem, garantujem ovo ono. Ni za koga ne garantujem. Niko ne. Za jedno. Naravno. Znaš ti kad sam ja uzuna kad se Aleksej rodio? Znaš, on imao svoju kovertu. Sve ti je rodio. Sve pokupio. Sve ti je rodio. I odno. Tako, moj brat. A ko ti je u stvari najveći brat tvoja žena? Vidi, ja ti to prijatelj, ja sam svesna toga. Meni, vidi, vidjela si kakav sam ušao? To nije zahvaljujući meni, zahvaljujući. Ja sve što imam u životu, dugujem njoj. Jesam ja radio. Jesam ja se, ali ona kad mene nazove, žena od čovjeka pravi ili gospodina ili furmana. Ja imam slobodan čovjek, nije kad nema ženu, evo kad ima takvu ženu. To je sloboda. Kad si zauzet, ti si slobodan čovjek. Kad nemaš sekiraciju, nemaš tri telefona, kurve, lopovi, ovi. Ja sam imao telefona i za ove, i za ove, i za ove. Ali, moj život su samo. Ja sam se družio s najvećim mužom. Znaš šta je Zvezdan uradio pre ulaska u Zadrugu? Bacio svoj telefon. Što? Sa pričom od mjesec dana kako mu baguje telefon i više. Bagovo mu je telefon, to je tačno. Gledaj, ja imam tu slobodu da vam s mog telefona. Svi sviš jedno mjesto. Svi mog Instagrama. Mi u bolnici idemo, svi živiš ovdje u Ivanu Poroti. Spodim se. Jer ja s Andrejom, kad se pogledam u oči, to je to. Ja nikad nisam razmišljao, treba će da je 10 godina. Nikad u životu nisam razmišljao. E, vidi, on ima sad svu slobodu, ovog sveta da orgijelare što će. Ma da, on nije tako žao. Ne, ja ti kažem, ja ne bi pomislio za nju u životu. Ma kao? Ja verujem nju. Ja sve što imam. Sve ne sonima, nešto. Ne, nego ti govorim. Ja znam da je ona 100 puta bolji čovjek nego ja. Neko ko vredi. Ja sam mi govorio, ja nemam žena, imam frajera. To je čovjek, to je frajer. I ja... Zato i kažem uvek, bit će moj prijatelj do kraja života. Ne, deki ti je stvarno, znaš kakaj to je, to je brat. Ma, meni ne treba puno da ja to... Vi to isto naš, deta od nas to bez ovo. Sve je, sve meni to... Sisi hiracija, milion njeni. Ali ti govorim da ovde,
razumiješ? Jako je bila u njoj. Ja nju da sam, veraj, ona je bre duša, kak je ona. Ja sam, znaš kad su mi nekako doći ti djece, kako su ko meni djece, bože, nek ne dolazi. Svaka čast. Meni su Aleksija doveli u zadrugu, ja nizdovo troje djece, dobro mi nije bilo. Počeo sam da ih sanjam i pobjegu za 20 dana. Doveli njega, on je medeni. Srce moje. Ovo troje, razumeš? Nema Comi, nema... I Mica je faca teška. Ove dve ćeš vidjeti. Znaš, ovo... Aleksandra, znam, Bože, moj prosti... Kako da nije... Ne, ove dve sam igra na razne. Ma da, ona je strašnji kod toli. To gdje je? Sada ti kažem, ona je ti jednom... Ona sin? Ne, ova najstarija. Sinu će pobiju. Sin je bilo na TikTok. Ne, nisam, nego ova mala što te nam... Ne, što je tati sin, to je zajeba. Ali ova što ti je lepa. E, tu ti govorim. Uuu, kao slika. Ona zove, ona priča sa